zdravstvena je vodnost u firmi Avis, gde smo čuli da zapošljavaju operateru proizvodnje papirne galanterije. Tako da smo došli da se malo više informišemo o tome. Hajde vidim gde mogu da se prijavim. Tako da, ja mislim da je baš ovde, hajde proverim. Dobar dan. Ja se izvinjam, je li ovde prijavim? Da, izvolite. Drago mi, ja sam Luka. Drago mi, ja sam Saša Luka. Dobrodošli u Avis. Bolje vas našao. Mi smo firma koja je učesnik projekta Zajedno do posla. Ovde obučavamo trenutno oko 12 praktikanata za operatera u papirnoj galanteriji. Mene se zanima samo kako bih ja mogao da započnem tu obuku. Što su prvi koraci? Postoji procedura. Prvo ide teorijski deo obuke, onda praktični, zaštita na radu i vi budete deo Avisa. Ja mogu onda da vidim ja kako sam Naravno, funkcioniš. Izvolite. Hvala. Da li neko zna format? Izvinite što vas prekidam, imamo novog praktikanta. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Luka. Drago mi Luka, dobrodošao, izvolite, sedi. Hvala. Luka, samo jedno pitanje, da li si prošao obuku iz bezbednosti na radu? Jesam, ja sam sve su mi lepo objasnili, tako da rekli su mi da je ovo sledeći korak. E, odlično, onda možemo da krenemo sa teoretskom obukom. A šta ovde radimo? Obuka je podijeljena na 4 dela, upoznaćeš se tačno kako to izgleda. A koji su delovi te obuke? Znači, izrada poluproizvoda, štampanje, izrada gotovih proizvoda i pakovanje gotovih proizvoda. To je teoretski deo, a isto to imamo i praktični deo u samom pogledu. Znači, kada završimo ovo, onda prelazimo na taj praktični deo. Tako je. Ovde će biti praktičan deo obuke obavljen. Dobar dan, kolega Sariću. Dobar dan. Dobrodošli. Završili smo teoretski deo obuke za današnji dan, ali imamo i novog polaznika. Drago mi, ja sam Luka. Ja sam Dragan. Sa mene zanima šta ćemo ovde da radimo, šta ćemo da učiti. Jednostavno ćemo da vidimo kako se pravi jedan određen vrsta proizvoda od tabaka do gotovog proizvoda, to je tanjir za jednokratnu upotrebu za prehranu. Znači mi odmah počinjemo sa samim radom ovde? Apsolutno, možemo da krenemo. Možemo. Prvo idemo da sečemo papir. Znači, sada uključujemo nož, sačekamo da nož dobije ubrzanje, dobije rad. Znači, normalan za proces proizvodnje. Sada ćemo da ovaj papir isečemo, koji će da ide na štamparsku mašinu. Evo, ja ću to sada da odradim. To je celokupno sve, znači, ide sada na štamparsku mašinu. Kolega Goran sada štampa ono što smo odradili na nožu. Znači, ova mašina nanosi u jednom prolazu dve boje, znači moraju još dve da bi bio pun kolor. Ovako oštampan papir ide na sledeću mašinu, znači sledeća faza proizvodnje. Znači, šta imamo mi sad ovde, šta je ovo? Ovo je alat koji ide u ovu mašinu, takozvana štansna, koja vrši prosecanje papira. I u kojoj se sad fazi nalazimo? Nalazimo se u fazi da smo dobili poluproizvod koji je oštancovan. Znači, ja sam izvadio dva, evo možeš sada da pokušaš i ti, da vidimo šta se dešava. Sad idemo do mašine gde se pravi finalni proizvod. A sad kad smo došli ovde, šta zapravo radimo ovde na ovoj mašini? Došli smo na završni proces proizvodnje, znači da dobijamo tu gotov proizvod, to je ono tamo što smo skidali, da, i što, smo... što je prosečeno, da bome, ti sada možeš da uzmeš jedan deo, da staviš u ovaj šaržer, slobodno spusti tu. Ovde postoji sad jedna komandna tabla sa prekidačima, znači za pokretanje mašine. Ja ću sad da mašinu pokrenem i zaustavit ću je. Sad sam oslobodio centralni stop i mašina će sada krene. Evo, sada izlaze dobre proizvode. Ja sam sad zaustavio, a sad ti Luka startuje mašinu. Znači, ovo je finalni proizvod koji u stvari dobijemo, tako? Jeste finalni proizvod. Pomoga mi, ovde ima dosta da se radi. Ima da se radi, ali ima i pauza. Hajde sad odmarajte malo, pa se vidimo. To mi se sviđa. Vidimo se posle. Vi čak i ovo pravite? Da. Moram da priznam da vam i kafa dobro. Svakako. I jel vidiš sebe u ovom poslu? Da, baš.
baš mi je ovdje zanimljivo i super se snalazi. Želim ti svu sreću, Dalo. Hvala, takođe. Živjeli. Ćao, Luka. Zdravo. Ja sam Andrija. Drago mi je. Izvini, nisam mogao pre da se posvetim, no vidim ti se dobro snalaziš. Pa evo, nije loše. Nije loše, moram da priznam, fino su me obučili za sada. Kako ti se čini ovdje? Pa odlično je, jako zanimljivo raditi ovdje, malo je bučno, moram da priznam, ali uz ovu obuku mislim da ću se navići na sve to. Dobro, ako se odlučiš za ovo zanimanje, vrata su ti otvorene. Hvala puno. Mene ovo generalno sve podsjeća na neko detinjstvo i na taj period rođendana, tako da biće jako zanimljivo raditi ovdje. A vi ostali pratite Znanjem do posla i pronađite obuku koja je baš za vas.